Ako misliš kao u Americi. Da, da, papahuljice su na sve skupu. Mi nećemo o aktivnostima na otvorenom u sljedećim minutama, nego o onima u zatvorenom. Naime, pronašli smo jedan par koji ima u svojoj sobi šipku. Ja sam jedno vrijeme razmišljala ograditi, moram ti reći, šipku. I dok sam vježbala na njoj, ali to je ti super način vježbanja, ali za cure. Ali ovo je par koji vježbaju jer imaju šipku i kolut gore. Sad ne znam točno kako to izgleda, pa predlažem da pogledamo zajedno. Gledat ću te drugačijim očima. Pogledajmo. A sad mama i tata. Bok, ja sam Anita Simikić. Ja sam Zoran Simikić. Profesor sam kineziologije. Plesač sam Zagrebačkog gradskog kazališta Komedija. I obožavam zračni sport. I volim pole dance, pole sport. Ples na šipci. Mama ili tata? Tata. Taj osjećaj, letim, igram se, ono ringšpil, Luna Park i ko klinci ste ponovo, ne? Si sigurna da tvoj muž voli samo tebe? Samo cure. Sigurna je da... Da. A onda veli moj muž, kaže, pa ona kad izlazi iz mora, ja vičem, ej, dečko. Sama šipka je stara, znači postoje zapisi iz drevne Kine, znači preko 2000 godina. Spektakularni drop, bacila sam se i nisam zakvašila koljenima i završila sam doslovno na glavi. I sad imali smo sreće, imamo DJ-a svog koji je pustio odmah paru. Ja sam se ustala i dobila sam urnebesni pljesak i na kraju ekipa koja je već gledala par puta te naš cirkus, ono sam mi rekla, je stara, moraš to zadržati. Kaže, to ti je mrak, taj skok sa obruča, mislim. I ja sam imala čvrgu na glavi, zdrapa na koljen, mislim, strašno. Moj tata rekao, ja sam se bavila i letinjem. Rekao je, ok, ako već ne letiš, ne, to mi je malo lakše. Onda kad je vidio kaj radimo na šipci, onda rekao je, o, Anita, kaže, bilo mi je bolje dok si letila. Kakva vesela obitelj. Ha? Fantastično. Nisam vidio na kraju natpis. Bore se da postane olimpijski sport ili već je olimpijski sport? Ne vidim ti. Ja to uopće nemoj od mene očekiva da vidim što piše.
Aha, a na šipki, hoćeš plesati. Pa za to ne trebaju sitna slova. Zato ga vidiš da je to itekako teška gimnastika. Definitivno, nije samo zabava i da, ja sam mislio šipku staviti pa glumiti malo vatrogasca u spavaću sobi i to. I to bi mogao, bilo bi zanimljivo. Ali sam odustao na vrijeme od toga, no ono od čega ne odustajemo to je da gotovo svakoga dana pogledamo